Dobro jutro Srbijo, dobro jutro dragi gledalci. Nije baš letnja temperatura napolju, kolernikova, ako se spremate da znate. Uskoro ćemo i videti vremensku prognozu da znate detalje. A dobro jutro želim gospodinu Mariću. Dobro jutro. I dobro jutro želim našim prvim gostima, Dušan Stojaković, urednik ekonomske rubrike u Novostima i Borko Kašanski, urednik Vesti u Srpskom telegrafu. Dobrodošli. Republike. Nama treba ekonomska republika. Dosta ovih političkih republika. Tako je, tako je. Pa mi znači sve ovo oko nas treba budu ekonomska republika. Pa često previše pričamo o politici, a zanemarujemo ekonomiju, a da ekonomija se živi. Dakle, a nekad su lapsusi realniji od pravih reči. Da, govoriš ono što treba da govoriš. Tako je, tako. Subacim ja, nama treba sajt Republika koji postoji, sajt Srpskog telegrafa je. To nam treba uz ekonomsku republiku. Malo je, malo je sajt. Ima da bude ekonomska republika Srbije. Pa dobro, vidjet ćemo kakva će biti, znači. Evo, naše večernje novosti su jedne od retkih novina koje svakodnevno imaju rubrike koje su posvećene ekonomiji. Pokušavamo da izvestimo o onom što se dešava kod nas i pokušavamo da otkrijemo nešto novo. Juče smo ekskluzivno imali informaciju da je MK Grupa, odnosno kompanija Miodraga Kostića Koleta, jednog od najbogatijih Srba, kupila Viktorija Grupu Milije Babovića, također jednog uspešnog srpskog biznismena. Time je Miodrag Kostić zaokružio svoje carstvo u srpskom agraru koje se širi i u inostranstvu i zaista postao jedan ozbiljan regionalni igrač kada je u pitanju poljoprivreda. On je pre akvizicije Viktorija Grupe već obrađivao 30.000 hektara i ostvarivao prihod od 600 miliona evra. Kupovinom Viktorija Grupe, koja je prošle godine izvezla žitarica, odnosno poljoprivrednih proizvoda u visini od 178 miliona evra, Kostić će vrlo brzo, čini se, biti vlasnik firme koja će gotovo milion evra moći da plasira u inostranstvo kada su u pitanju naši poljoprivredni proizvodi. Tako da, eto, vidjet ćemo prilikom tog saznanja našeg... Evo, ne znamo kakav je sad raspored vlasništva. Milija Babović izgleda da je ostao sa 20% kao i Indijac Nando, koji ima sa 13%. Potvrđeno je da će Milija Babović ostati sa delom vlasništva, dakle, u Viktorija Grupi. Ali Kostić ima između 60% i 67%. Tako je. Ja sad zaista u te procente još ništa zvanično, dakle, nije bilo. On je kupio udeo Eberdije, Evropske banke za obnovu razvoju. Taj dug je kupio. Recimo, da bi naša javnost znala u stvari šta se krije za čitave priče, Viktorija Grupa je zaista jedna velika firma. Skoro može da se kaže i gigant, dakle, kada je agrar u pitanju. Međutim, u jednom trenutku, čini mi se 2012. godine, bila je jedna izuzetno sušna godina, dakle, gde je rod potpuno podbacio i prihodi koji su bili projektovani jednostavno nisu, napravili su probleme Viktori da ona servisira svoje dugove prema bankama. Ja sećam na nekoj večeri kad sam upoznao gospodina Babovića, pričao nam je da... Da otprilike bankari su bili onako prilično loše raspoloženi, dok je Viktoriji dobro išlo, dok je ona rasla, dok je postizala odlične rezultate. Što je rekao gospodin Babović, svi smo sedeli pored bazena i pili smo koktele i bilo nam je svima lepo. Onog trenutka kada je ta sušna godina stvorila probleme Miliji Baboviću, ne da su se razbežali bankari, nego su onako postali još i oštri. I onda je uspeo da kroz pregovore reprogramira te dugove i Viktor je nastavila da radi. Međutim, svejedno je tražio partnerstvo, da li strateško, da li prodaju. Bila je priča čak i da će Todorić da kupi. Ne mogu da se setim, ali činim se da je on čak uradio i due diligence, dakle, onako dubinsku proveru Viktorije. Međutim, od te priče nije bilo ništa jer je Todorić brzo ušao u probleme, tako da to nije završio. Što je to u neku ruku, ako gledamo taj ekonomski patriotizam? Usložavanje u našoj poljoprivredi je praktično odgovor na ono što se sprema sa Agrokorom. Jer banke iz Rusije, VTB i Sberbanka su preuzeli upravu nad Agrokorom. I oni praktično će
da bi izvukli svoje pare, oni će preko Agrokora organizovati izvoz poljoprivrednih proizvoda za Rusiju. I to stvara se jako moćna kompanija koja ima sigurno tržište, koje je gladno za poljoprivrednim proizvodima, i Viktorija i ceo taj sistem Kostića može jedino usložnjavanjem da odgovori. Pa potrebni su veliki igrači, koliko god recimo nama naš neki bogati biznismen izgleda bogato, tu u svetskim razmerama nije ništa spektakularno. Dakle, i jako je bitno da imamo velike igrače koji bi bili konkurentni. Ono što recimo može da stvori problem našoj poljoprivredi jeste ako imamo samo jednog velikog igrača, jer to može da utiče dosta na otkupne cene i šta ja znam, ali vidjet ćemo kakvi će u stvari konačni efekti biti ove akvizicije. I ono što je srećna okolnost bila i za Babovića i što je srećna okolnost sada za Kostića jeste da još uvijek Hrvatska zbog članstva u Evropskoj uniji nema harmonične trgovinske odnose sa Rusijom. I dakle, to je još uvijek jedna onako lepa... Ako Agrokor i bude izvozio u Rusiju, bit će to preko Srbije koristiti, pošto je dobar deo... Ne smijemo to da radimo. Ne, a dobar deo Agrokora se ipak nalazi u... I to je činjenica. I Dijamant, i Frikom, tako je. Te firme su još uvek dosta likvidne. I to su najbolji deovi sistema. Upravo tako. Međutim, i deo tih firmi ima problem zato što su, uprko svom dobrom poslovanju, garantovali za neke kredite sistemu Agrokora, što im stvara probleme u tekućem poslovanju, ali još uvek su to vitalne firme. I ja bih, pošto čak je Kostić pričao da je zainteresovan za delove Agrokora, Da li stvarno planira... Bilo je dogovora ko će od srpskih biznismena kupiti delove Agrokora koji se nalaze u Srbiji? Pa postoji veliko interesovanje. Dakle, i Miroslav Mišković je već na samom početku, kada je došla kriza, izrazio želju, pogotovo taj deo veleprodaje, gde čini mi se da ima ambiciju da se... Odnosno malo prodaje, izvinjavam se, gde ima ambiciju da se vrati, jer je postigao zaista fantastičan rezultat s Maksijem, kojeg je napravio i prodao Belgijancima za 1 milijardu evra. I mislim da tu negde, da u tim trenucima je on bio i pritisnut da taj posao proda više nego što je želeo. I čini mi se da postoji ambicija da se vrati u taj, kako se to sad ovim novim popularnim rečnikom kaže, retail. Da li će to do toga doći, ne znam. Ali sve zavisi od toga u koju će fioku Evropa da nastavi. Evo, kod nas se špekuliše, a u novostima piše, stara priča, predviđanje Američke obaveštene agencije CIA i organizacije STRAFOR o budućnosti Evropske unije, Srbije, Albane, bit će u pravoslavnoj. Moram da kažem, ko je čitao Srpski telegraf, to je pre 4 mjeseca pročitao, možda i više. Evropa u 3 deva, stara, nova Evropa i pravoslavna. Nije da se hvalimo, ali... Ali ova priča nije samo 4 mjeseca stara, ova priča se već nekoliko godina ponavlja u talasima. Dakle, to je nekoliko puta je bilo ispipavanje tla. Mi smo danas u novostima preneli ono što jeste neko saznanje, neka vizija. A činjenica je da je Evropa u tranziciji, je li tako, i da ona pokušava da nađe neko novo rešenje. Jedna od opcija jeste... Razni grafikoni su se pojavljivali i deo te priče je bila i evropska vojska o kojoj su svi pisali, pa opširno i... Dobro, ali sve se radi na tome. Evo, Srbin, lažni agencije, upao u Bondstil. Jeste. Dajmo, šta je on uradio? Ta priča je juče obeležila ovaj dan, ali pre nego što pređem na to, ja moram da nastavim tradiciju. Prošli put i pretprošli smo pričali, svaki put kad, recimo, ja dođem, Srpski telegraf ima neki poklon. Ne samo kad ja dođem, nego skoro svaki dan. Šta nudite danas? Znači, danas nudimo reality, najbolji dodatak, naravno, na ovim prostorima. Čekaj. Samo da završim. Nije bre, evo, Srpski telegraf nudi svakom čitaocu Noć sa Kijom. Čekaj, i sa Dalilom, čekaj. Čekaj, je to istina? Ma i muškima i ženskima. Čekaj, muškarci i žene sa Kijom i sa Dalilom i sa ovim našim... Da, šalo na stranu. Čekaj, kogod kupi telegraf. Znači, on možete izabere i izraditi bilo koju za noć. Samo jednu noć. Ostalo
kako se snađe. A mora da gleda i jutarnji kod vas dvoje. Da, može i jutarnji, može. Samo ja dovršim što kaže Irina rečenicu. U četvrtak, 12. jula, u Srpski telegraf ikona, kao i na svaki veliki praznik. Čekaj, ikona sa likom kije, je li tako? Ne, ikona sa likom ko treba da bude, znači Sveti Petar i Pavle, a... Kija danas, ne samo Kija, nego i Gastos, pobednik vaših parova. Da, evo, i ove naše iz parova daju proslava srpskom narodu. Gastos nam otkriva koga neće pustiti iz kreveta. Da, to je jedna vrlo zanimljiva priča. Ne, čekaj, evo, Gastos i Luna se spajaju, tako? E, to ko kupi Srpski telegraf može danas da pročita kako će se spojiti Gastos i Luna i zašto. Čekaj, mi smo Gastos dali pare, a vi ste Lunu poklonili Gastosu, je tako? A ove ostale idu čitavcima. Čekaj, kako? Je u Nostrima nema ništa od toga? Luna je izvisila tamo za pare, sad je valjda ovdje ima para, tako da... Sad Gastos ima para, pa neka se ona potrudi koliko će biti njeno. Iskreno da vam kažem... Čekaj, Nostri nemaju ništa o tom. Čast realitiju, ali imamo zaista dobre novine, dakle, ako hoćete da se informišete... Kako su to novine bez realitija? Dakle, imamo mi i deo zabave, dakle, evo mi recimo pišemo o tome gdje će... Čekaj bre, kod vas su još uvek zvezde Zdravko Čolić, Goran Bregović, pa ne ove prave zvezde, Ceca, vaša posljednja zvezda Ceca, pa ja ne znam, vi ste Staromon. Mislim da je to malo simpatična šala, ne bi trebalo da izgleda tako podcenjivački, dakle, mi zabavu tretiramo na način na koji mislimo da je prihvatljiv. Dostojanstveno. Ako Vuk Kostić, o kojem danas pišemo i dajemo informaciju gdje letuje, ja mislim da sve devojke to izuzetno zanima. Mislim da je to ipak... Ne, organizuje se na Bigovu audicija sa devojkama za njega. Pa dobro. Zavisi kojim turističkom agencijom da ne završimo u Kragujevcu. Sve to... O svim temama ćemo razgovarati ovog jutra, između ostalog i o turističkim agencijama. Kad smo kod Kragujevca, pomenite kako je srušena kuća Đure Jakšića. Mislim da je to tema i novosti su o tome pisala. Evo i mi, i to zaista neke teme koje objedinjuju srpske medije, nezavisno da su tako ideje. Vlasti smatraju da je kuća stara i da treba Đuri Jakšiću napraviti lepšu kuću nego što je... Još noviju, još stariju. Još stariju i lepšu. I vinoteku. Moram da se vratim još na to što Novosti nude, između ostalog, a to je ono što čini mi se da našim čitaocima treba. Mi smo pre desetak dana bili svedoci da je 2900 ljudi, odnosno 2900 aranžmana Saab Travela propalo, odnosno da su ljudi platili letovanja, a da za to nisu dobili ništa. Danas im dajemo detaljno uputstvo kako mogu da dođu do svog, da povrate novac. To ćemo pričati u pola 9. Mi ćemo danas razgovarati u pola 9. To je predviđeno u pola 9. Također... A danas je, sad je predviđeno ko je koga vukao za bradu od vladika. Vladika Atanasije Filarete ili Filaret njega. Mora da se to raspravi do kraja jutarnjeg programa. Svaki ovdje gost ima da se izjasni o tome. To je pitanje svih... Dolazi Filaret, ne, uživo. Dolazi, uključi se Filaret. Tako da... Hvala vam, razbudili ste se, sigurna sam. Posle Marića svi smo budni. Mene pitaju, evo juče, kaže, kako si tako vedra svakog jutra? Pa jel imam drugu opciju? Pa ja sam elixir mladosti. Tako je. Hvala najlepše na gostovanju, vreme je za vesti. Hvala vam.